Zdrav sam, hvala Allah. Ali nemam brige da nešto me... Da nešto vidiću situacije, meni super. Samo čovjek treba raditi. Ako neš raditi, nema života. I moramo pričati što ćemo, života nema. Kogod ne radi, a ima, to nije čista posla. Došao mi, smrdo jedan. Dan, kako je? Moj dan počinje, budim se ujutru ovdje sam oko 9 sati, dolazim oko 9 sati i evo ovako, sve me na putu dozvolo čeka, mace, cuke, koke, sve polako, ja idem ovako i dok se ne raspremim ja onaj, moram ovaj, sad me malo da ja izbacim koke prvo da nahranim. Aha, pa ćemo onda, ova stara kuća od Amidžića mi, koji je dao na korištenje. Znači ona je tu samo za hranu, za skladištenje. Samo ovdje ja gledam, presvučem se. Aha. Evo vidiš ovdje koke nose jaja, vidiš, evo. To evo ima jaja, već. Samo da ja onaj nahranim, moram. Može, može, da vam pomognemo. Evo možete ako hoćete, ako znaš komad komaj, tu je glavu da ne udarim. Aha, aha. Jepi, pi, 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 pi. A tu ćemo. Slobodno ti onaj. Sam se odmakne kone jedu. Kako, neću znat, nisam ja baš toliko mlada. No što ja znam, jel. Još samo da ima ona paturika, ona obična jedna, da, da mogu lakše. Evo, e, evo izvoli. Tu, svaka čast. Eto. Lakše, jel da znam? Ma lakše, normalno. Koliko ima koka ovdje? Pa imam i u... Imam i tamo košta, ali ima i oko blizu tijesta. Aha. On nosi huru lista, ima džabešte skeroj tu i povezani preko noće da neće ujeti. Malo sebi držiti malo lista, malo. Ma ja, ali dosta. Hvala Bogu, dosta meni. Ja predavim. Pa dobro, ali treba njih i ne hraniti, ali treba tu i žita dosta. Ne doj, imam ja žita dovoljno za njih, za konje. Aha, to je sve vaše. Sve moj. Krenuo sam vaše sedno, pozdrav. Lako. I ovako je tu. Ovo mi odmor, imam penziju, ali ovo odmor mi je pala Allah ovako. A gdje ste radili penziju, gdje ste radili? Brat, sam radio u vojnoj firmi. Rata i malo ono, posle rata i postaća je firma otišla. Nešto, visak i radnice, tako da sam. Jeste ih hranili od jutros? Koga? Koke. A nisam u nešto nisu gladne, ne, pa neće. Nisu onaj, nisu ni došli. Ajmo dole vidjeti šta ima u šta. Jel treba i konje nahraniti? Ili su nahranjeni već? Pa nahranjeno je to. To se ujutro, jel tako obavi? Ma jo, evo, ali vjerujete, ja sam malo onaj čekao da dojedim ranije. Devet sati, oko devet dojedim. A ne ustajete ono rano, skroz 6, 7? Ma ne ustajem, kako 6, 7? U stvari 5, nekad znaju... Ma ne, e sad ovo kako su jarenje obilazim, ali sad ću spavati, dole sam ja u gradu. Aha, dole aha. Živim, a ovdje mi je imanje.
ovdje mi je brat, ali imanje naše. Zajedničko. Evo ovdje mi je onaj... I kako to uspijevate? U gradu živete ovdje? O, svaki dan uvidim ovdje. Znam na selu biti cijeli dan. Super. Tu mi je odmor, dusim, mi je odmor. Još da ima i posla se, razumije. Ali eto. Pa dobro, uz posao se odmari, jel' tako? Zaborave se na sve brige. Marci, ja imam pa jednu balu. Pa da skone, nisam žito da ovim. Čekli. Ovo ću vam malo ću ga pustit. Sokol. Ja neću, neću. Lad, konj se malo komprujem, vidim. Ovo je isto radni konj. Radio kuće malo onaj, nisam ga ni stimario, nisam ništa. Aha. Imam dva. A radite, znači s njim koristite? Pomalo, pomalo radim. Jer obično ono kad drže konje kažu, eto to je iz ljubavi. Pa li iz ljubavi, ali nekad malo nešto radim, ali ovo... Da ne zaboravi, jel ovaj. Ja ovo sebi zbog... Hajme tu uspiti. Jel imate gore njive negdje, jel on to onako naviku? Vodom, ono sad samo da pruđe, on nije vodao dugo. Aha, i ne plaše se ovdje ovako mještani da će... Ne, puć, sad se plaše. Znači miran je pravo sam. Ma mirni konji, radu konji, mirni. A kažete samo ovaj, vodite ih onako na Ajvatovcu? Ajme to što ovako i volim. Iziđem nekad, izjašnjim ovdje malo u prirodu ovako. Nekad idem s kozama. Sa njim, kad mi je mrsko hodat, onda sa njima. A vjerujte da je to rijetko danas ovaj, može se vidjeti. Jedino kad su tako ti događaje poput Ajvatovice, onda vidimo konjanike ili nešto. Ali ovako u selu da se to pa, vidi. Nema jaš... ovdje niko. Ja sam imao tri, jedan mi crkvu. Vela kod Julara. Upio mi se Jular, onaj Karlovački kraj. Uši dobio onaj zastrovanje krvi krepu. Imao je 700 kila. Imao sam, držim, volim to. I otac mi je držao. Vazda dok smo bili onaj manji državi. To znači vada, od malih nogu od naviklo nogu. Se viđati, jel to ovdje dobre. Sve ovako? Aha. A dobro je miranje. Zasnije. Ovo je šar planinka, uzio sam je neki dan. Onaj. Moram imat kerove ovdje. Pa ja s obzirom da niste tu, jel tako? Ma nisam tu, ne spavam ovdje rijetko. Evo sad kad je jarenje iziđem po dva puta na večer. Gledam, sinuć se baš jedna ojarila. Aha, znači stigli smo na prinovo, jel? Jeste. Koliko se očekuje sad novih jarića? Ha? Koliko očekujete novih jarića? Biće i dosta. Evo viš imamo ovdje svoje žito, svoje kukurze koje sijem. Evo gore od vikendca, pa ovako tamo što je u ogradi, to je moje. Pa dobro, Boga, imate dosta zemlje, baš ovako. Ovdje je ovaj u komadu, imam dole dosta ja zemlje. Aha. Čekaj, pušćemo i neki dio. Evo ga, ajde, sklončemo se mi da izgleda. Samo neko ovo iđi. Hajde. Viš tamo, vježi. Hajde. Bilo im dvoje jedno ugilo sinoć, dok je se ojerla, nisam ja bio na sjelu. Evo jedno malo, evo mu mati vamo. Jedno je ugilo, eto jedno ostalo, hvala Bogu. Mašala, mašala, kako sam sladak. Hajde. On treba sad, jel tako? Aha, aha. Tu je majka tu. Hoćura. Jel on odmah ide ovako sa, ne, ne. sa ne, majkom? Ne, ono, eto, pusti mi ovako da malo onaj, aj, vidi. Da ga ponesemo. Pa neću, baću ga vamo, aha. Hoću ratu u matu. Ja, možda mu je hladno, jel? Ma nije, hladno, sito, ništa mu bit neće. Bože, dragi. A eto, ovaj, hvala Bogu, pa je preživjelo, jel tako? Ma ja. Hajte ovamo gore za njeće, dojte iznad gore. Mhm. Ovo je cijer onaj, cijer. Ova. Vidi ga. Neće on laje, ne, samo laje neće.
Brane oni, jel tako? A brane, ne normalno, da ne daju. Eto mi tu i dole koke, vidiš ti. Razvojene samo. Svega Boga mi ima ovdje na imanju. No, ima, hvala Allah, ja se zadržim. Ima. Evo ovo se trebaju sa jarca, ovo se jarca, vidiš. No, tamo ima 4-5 i sad za jarca. Ovako pustim i zatiram i gore, idu kerovi sa njima, odeš i odem pridnjak po njih. Zatiram i tamo onaj prođu i idu ovi mali kerovi, ovi ne smijem pustiti kad ni mene nema tu. Aha, znači ovi su, pa ja malo su onako opasniji, veći, pa da ne bi... Hoću ujest. Neće na putu te ujest, ali ovdje vi ne bi te sad odbranio. Hoću ujest. Znači onako čuvaj svoj teritorij tu. Ma ne ja ne da, on ne da tu. Pa dobro, ali eto, bar onako nemate brige, jel tako preko noći kad su oni tu? Nema, nema. Nije vam se nikad dešavalo, ne znam da je neko pokušao možda da... Pa ne znam, ja nisam, ne budem tu, pa jedna stvar, oni čuvaju tu i tu je to. Oni su tu, budu tu preko noći, ja preko dana dođem i tako i obiđem, naveć obilazim. Ponekad i... Koliko je zahtjevno onako, jel mora se naveć ustat, ne znam, pa da se obiđe, nema ni spavanja, nema ni... Pa da ti kažem, sad kad je ovo vrijeme, slabije se spava. Dođe se po dva puta, se zna izići, ali eto noćavat ću ovdje, sad dok se ne izjeri, bar ova prva tura, ima u prvoj turi će se jarti, ima jedno 10-15 za jarti. Kad se ojari, onda druga tura, onda je lakše, toplije vrijeme i moraš ga čekati. Jer ako ne budeš, evo sinoć nisam bio tu, ono je već zamrlo, ozeblo, studeno. Nije ga koza prihvatila jedno, drugo nije i ono je krepalo. Jel se dešavalo ranije tako da? Pa vas da gledaj, gdje god imaš, mala imaš izijana. Ja. To ima se tako. Teško onako zavidjeti, ali šta ćeš, jel tako mora? Pa da ti kažem nešto, sve je to, ono čovjek, šta ja znam, nekad gledaj 5-6 mjeseci čekaš ovo jari. I ono kad dođe na svijet, tako jednostavno razumiješ, ako neš paziti, ode to. To ode. Ona su mlohotna ovako i krhko je to. Nije ona... Samo bitno kad se ojari da odmah zadoji da mater ono uzme i zabime i ono ostaće živa, ako ne onda... I da majka faktički prihvati, jel to? Ja, samo je bitno da ona, evo vidiš, ona njega trođi sada. Ona vidi da ga nema tu, ona se vrati nazad njemu. A i on se tamo čuje. Pa ja. Traži majka. A zbog čega ne prihvati, ne znam, drugo ili treće jari ili tako? Pa namre, svaka majka zna svoje dijete. Kako ti prihvatila nečije što nije tvoje? Ne možeš. A ne svoje kad ovako ojari, kad ona... Ali nekad ne, ima mlade koze koje su, ona ne zna šta je jari. Ona ojari se i prvi put, to su ove jarce ovako kao što je to, pogotovo moraš tada biti tu, ove mlađe ove koze, što su jarali prošlogodišnja. I moraš to prihvatiti, razumiješ. I moraš biti tu i dok ga ne priljubi ona, dok ne sveti. Dobro je, Zeljko? Plaši je, ne može otići. A ja neću, on se hoće igrati sa njim. A neće, ne da na njim. Ode ona dole njemu. Pa pronaće ona način. Ma ja, naći ona način da ona... Dobro je! A kakve sve imamo ovdje vrste koza? Ima više njih? Ja mislim da ovdje... Ima alpinki, ima ovi miješani alpina i savski, ima ovi kao balkanke što ih zove tako. Imaju miješano sve. Pretežno su onaj malo savski, ove bijele to savske koze, ovo je sve miješano. A vi rekao ste krenuli ste od jedne koze? Od jedne koze sam krenio. Pa uzuo ja tamo od jednog prijatelja, tamo ovamo ja naišao, kažem jedan, ja kaj prodajem kozu, jare musku. I uzmem ja i dovučem, nisam ja tu uopšte mislio, rekao, ajde, to ću sam preprodati. Stavim ovdje ustalu i vreme po vreme, malo imao sam ja toga puno, preko 100 komada sam imao. Smanjio sebi, pazi, ima se i obaveza tu. Treba se ravati, treba se posvetiti tome i trebaš ako da je držiš dobro, da su dobre koze, uopće, nije bitno šta je. Moraš biti ustaju s tome i moraš držati od toga. Ako ćeš imati da krepa ili da je gladno, nema tu, nemoj držati rađe. Ja sam eto polako, držim 5-6 godina. I vjeruješ li ko zavoli to, to je teško da se smakne. Ja sad kažem, imam penziju, zaradio sam penziju u firmi i
onako u gradu gledajući, malo sam po gradu onako sjedio ovdje, živim u gradu, dole sjedio onda stalno jedne te iste face kocke. Jeste. To se kocka, to svako, i samo nogu priko noge i kukanje. Kuka narod, kuka, nema se, ne mere se. Sad ti kažem, ja sam krenuo za jednu, s jednom, preko stotinu sam imao i polako. I onda vidim, sad imam, hvala Allahu, onaj, dovoljno, ne kontam više ide proširivat. I ovo samo kad bude najse mlade, sve koze, macine koze su one i mlade. I onda sam planirao samo onaj, vidjeti što ne budem zadržati, to ću prodat. A što bude zadržati, onaj, ostavit ću. I krijetat se vas za oko ove cifre, do 40 komada, neću više držati. To je tamam onako, jel tako, da se brinete? Dovoljno, da... pazi, dovoljno. Imaš dovoljno mlijeka, imaš dovoljno onaj, imaš sir, mlijeko, meso. Vas da jedeš svoje, jedeš sve svoje prirodno, ništa nema onaj, znam šta jedem, šta, ja, šta zakoljem. Najbolje domaće, pravo, sve domaće, tako, jes. Zna se šta se jede, nije to ko jes. Kad se kupi pa pitaj ma se nema, šta je unutra. Ja koljem sebi, sušim i ovako, i kad su ovako i bajrami i ovako koljem, bez ovoga svega zakoljem sebi. Da ima meso u kući moraš imati, moraš se hraniti. Malo je bilo soli tu ostalo u kortu i brašna pa malo, mm-hmm. One sada onaj... Ženske prepirke, jel neke? O, vjerovatno nešto tako. Ima ljuti koza, pazi, ima ljuti koza, vidiš ovo što sve imam, ovaj što je kod njih ili lanci ili ovako je brinele, to da ne biju sad sjarne, su duboko sjarne, trebaju se, znači, ovo vidiš, počeli se jariti. Ona udari kozu i odmah se onaj izjelovi. Ja, odmah napraviš. I tako moraš, onaj, moraš vezati preko noći. Svežiš preko neće, ovo bilaziš, razumiješ, to vidiš, to je sve svako sjajno. I valja to upoznat, eto, vi rekao ste 5-6 godina otprilike se bavite time, valja to upoznat, sve to naučit, ko što kaže, na vlastitoj koži. Pa, ne može niko ono prenijeti, evo, znanje, tako. Ja, ali gledaj, od prije otac je držalo se vazda stok. I vazda, pored posla koji, redovni posao koji sam imao, znači držala se stoka, držala se krave, držao se pobije konji. Vaza konja smo držali i tako. I obrađivala se zemlja sve s konjima, nije se bilo druge onaj. I tako da je ostalo to. Volim tu starinu, tu tradiciju, ganjam tu tradiciju ovaj, baš. I volim tu, čisto volim. Rahatnije, je li tako, nego kad se bila ovaj na poslu, kad se radila? Pa gledaj, šef iznad glavi. Ja nemam brige nikakve, vjerovala je mi. Zdrav sam, hvala Allah. Ali nemam brige da nešto me... Da nešto vidjet ću situacije, meni super. Samo čovjek treba raditi. Ako niješ raditi, nema života. I moramo pričati što ćemo, života nema. Kogod ne radi, a ima, to nije čista posla. Ja, ako ima mogućnost, ko što kaže ovako... Kogod radi, ne mre biti gladan, evo, šta fali ko mi, svak će. Uzmi, ne moraš imati četiri. Uzmi dobri pet koza, moraš da živi i porodica. Uzmi njihovo mlijeko, sad je litar mlijeka, vazda je to od prošle godine, sad ću 5 maraka. 5 koza će dat će danas 15 litara mlijeka. Pa ti uzmi svaki dan, saberi pa vidi. Ali uzmi jednu kozu pa uzmi na matematičkim putem, ne trebaš ništa ovako. Saberi za godinu dana koliko ona doprinese. Samo daj po litar mlijeka, ne, ništa više ne moraš. Pa vidi koliko izdiđe. Znači da se bavimo, da se bacimo u kozarstvo, kolega, pa, tako? Nebitno, hoćete li, nećete li. Da batalimo znaš, sve ali ovo. Onaj, ono bi bilo dobro. Svak živ, ne mora znaći to. Nek svak neku uzme onaj, neku zanimaciju sebi. Nek reku, bilo kakvu zanimaciju da uzmeš, to je, samo neke ljudi ne leže. Nek ne leže ljudi i nek ne gledaju, samo nek uzmu, nek pomalo, onaj, vidiš, ne da on, onaj, evo ovaj mali, on je tek naviku, nemamo 2 mjeseca, ali s kozama ide. Evo vidiš, on neće, ali javi ovako da, onaj, da ima neko među njima i tu. I mi smo imali isti doček sad malo prije, ja. Baš, ali dobra, eto, ne napada, bitno je da obavi. Neće ona samo ovako, neće ujest, ali ne, napada nije nikog ujela nikad, ovi mamu hoće ujest. Ovaj bujo sad ne bi se o tom ovdje, ne bi mu se odbranio, nema šanci.
Ano vidiš, otjera je ovdje ona tamo. Ali opet ona samo bježi kozama, neće ona nigdje onaj, šta ja znam. Pa naučeno, jel tako? Ma naučeno, da. Je li on ovaj tu ovdje 5-6 godina cukove? Nije, tu, mladi su mi kerovi, ovaj ima 9 mjeseci, 10. mjesec, imam papire od njega, ima i onaj anamo kuja, pa ću sebi izleći. Leglo jedno izvesto od njih. Dakle. Volim. Pa ja, nek su tu. Ma volim, životinje, volim sve. Mogli smo primijetiti, ima i tu i mace i koke. Ma ima svega. I konji, sve. Svega ima ovdje. Pa gledaj ove ljepote, ovo nema na svijetu nigdje. Na svijetu nema nigdje. Koliko radiš, toliko imaš. Jeste. I samo da bude nam svima jasno. Samo koliko radiš, toliko imaš. I koliko hoćeš raditi, toliko ćeš imati. Ne sat, ne imati. A kažu da je nekako kozarstvo najbrže da se nešto i... Brza je para tu. I da se obogatiš, ajmo reći, da zaradiš. Ovo je, ja sam sa njima sve kupio. Konje kupio, ono kamion, anamo, preštalo. Auto jedno u stanu, dole živim, ja dole imam stan trosovan. Uradio sve, renovirao stan, uvo sebi grijanje, sve sa njima. Aha. I polako, znači, nije ona zahtjevna. Evo vidiš je tu dok je tu spustio, sad ona vode tamo u kukursku, ode ona će na sebi, sam nek nije zatvorena. Pusti je ona ode, ode ona u šumu, ona će na sebi. Tako da ja sada, onaj, pošto imam malo obaveza, kad imam ja to pustim, vidiš gore ona je crta, namo, gore one odu. I najveće one dođu, iza gore ona šuma, gore one odu. Tako daleko i opet se vrate? Vrati se. Jel vi odete da ih vratite ili... Pa one dođu sami. Aha, znači su naučile? Ma dođu na korito same, na solo dođe. Naučila je ona, ali moraš biti uz njih, ima i divljači onaj, a moraš biti uz njih zbog i sad jarenja i svega. Ona se mora vojeriti, uši mi, aj ti to traži. Ja, ne možeš ni pomoći, ni ništa. Ma ništa, znači moraš biti sa njima i tako. Reče Kemal, malo prije da su roditelji imali i krave i konje, sve. Jesu imali koze ovako? Nijesu. Jesi se prvi put susreo kad si kupio tu kozu? Ja sam se prvi put susreo kad sam uzeo tu. Kako je bilo ono, šta sad, kako je? Ovo, eto sad kažem, kupio, reku idem pa ću priprodati. I tamo vamo, čerka mi krenula, u školu, šta će ovo ono, nije bila neki dobar učenik, onako srednji. I kaže, upisat ću babu frizer, koji upisu? Kontam, reko, kad je upisala ona prvi razred, ja sam sjeo ovako na večer i kontam, reko, poslovni prostor, koliko bi bio para. Odmah se ko ono, ja, otac računa kako da ne bi tražio, ja ni od koga ništa, ja sam uzeo ovako iz priseve, uzeo sam komad papira i krenu i računu. Za koliko ću ja, nek uzmem još par komada, pa sam uzeo negdje, imao sam 15 komada, kupio i sa 15 sam krenuo ono u pravo i onda sam uzeo na papir sve, sabrao njih 15, da baci po jedno jare. Jaju. To je 15 jara, i njih 15, 30. Ali svaka pretežno baca dvoje jara. Aha. Znači njih 15, po dvoje jara, 30. I njih 15, godišnji, jel tako? Ja. I njih 15, to je 45, iz prve ture. Dvije ture, 45 njih da baci samo pojare, to je 90. Ja. Ne mora podvoj, samo pojare. I tako sam i preko 100 komada sam bio i ona pošla jednu godinu radila, neće ja babo to kaži. Hajde, dobro, ne moraš, i tako da sam onaj i smanju. Pa ja, neće se, ko što kaže ovaj... Vidiš kako ih goni, goni je vamo i goni onaj... Evo, da se izgubi. Uzme i dotiraj. Neće vi se vidiš i ovoj bune onaj laki ustavno i vraćat se. Dotiraj tu. Gdje ćeš? Nazad. Hajde. Thank you.
Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. A ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.